Rutinska pobjeda danas. Ja bih rekao dovoljno mira za sredu za Vranje. Pa mislim da smo pokazali da smo hvatili jedan dobar ritam pred derbi u Vranju. Igrali smo strpljivo, čekali svoje šanse i na kraju iskoristili. Mislim da je rezultat realan i verujem u dobar rezultat u Vranju. 2-3 minuta pre kraja u Despotovcu, 4-3 za Slogu. Pa dobro, ima valjda pravde. Pa ima pravde, vraća nam se ovo iz Lebana. Očekivali smo 1x, dobro je bilo da ostane tako i mislim da ćemo napraviti rezultat u Vranju.